Dobar dan ljudi, dobrodošli u novi videoklip na mom YouTube kanalu. Danas ćemo igrati Brawl Stars. Brawl Stars. Hoću da ćemo dobiti. I'm a coming, I'm a coming. Slow and steady wins the race. Oh, that's smart. Off I go. Among us. Nešto me smara da igram, kako se zove. Ostaje, zašto sam ga igrao juče 100 puta, ono. Pa zato, ne pada mi na pamet više da ga igram, ono. Eš, sad sam mi glič. Dobre. Da bi ste svi nešto da. To je to. Da ću biti u pobis. Zove se Pumba Šita. Pumba Šita u glavu. Sorry guys, šta mi se izvinjaš? Ajde. Ovo se zove Dami 2, vrat. Kako ime, buras, kako ime. Dobro, stopa. Pumba Šita. Pumba Šita u glavu, glavu. Pumba Šita, Pumba Šita. Sad ćemo biti imposter. Dva. Ok, svi ulaze ovdje, brate, zašto smo najbrži. Taskovan. Može. E se probudila vam. Dobro, čuti laj. Dobro, čuti laj vam. Čuti samo. Nisam opet impostor, tako da se šita. Ok. Donald. Ok. Poraz nekoj. Ne seri. Treba se da reportam telo odmah, brate. Zapratite Iggy Playera na YouTube, on je totalno dobar za Among Us. Baš dobro igram. Crni je impostor 100%, garantujem. 100% crni. Evo bit će me rozi 100%. Da li fejka task? Da li fejka task? Ne fejka, ne fejka. Fejku task, fejku task. Dokaz da ja nisam impostor, sine. Kad sam impostor, ja ću tako za... Kartica, brat. Te ono trajage. Ne. Možda neću ne daći karticu, zašto je preteško. Idem u... Ovdje su dva lika crkva. Uuuu.
žutim postrupio. I ja ispotim. Pumba šita, boros. Da će moj brat biti impostor, nije impostor. Ne, to, ja volim da nisam. Da li ću ja biti impostor? Bravo, impostor. Da li čuti ovo? 3, 2, 1, 0. Da sam impostor. Impostor sam. GG. Ma, pravimo da radimo taskove, može. Eventual. A pa, to je moj drugo, no. Pobjeda, ono, kakav sam ja prvo. Ubio me prvo. Kakav sam ja prvo. Čekaj, zovemo. Aleksa, inače se zovem Aleksa. Aleksa mi je prema Aleksa, a prezijam se Mijenović, tako da. GG Goraz. Tako da, ako neće nešto neko vam i gifta ili igramo zajedno, jedan v jedan da vas oderamo, no. Da vas, da vam pokidam glavicu. Z, X, in, F, brate, da ću biti impostor ovde. Detektiv. Ubio me opet, brate. Čuti od nje na live-a, brate. Mislim, snimam video, ostavim. Brate, live. Kine, smiri se, molim te. Snimat ću još nekih 4-5 minuta i gasit ću live. Mislim, ovo je... Ja vidite šta se dešava kad sam ja debil, vidiš. To bi...